Pozdravljam vas ponovno u PES-u 16, igrat ćemo jedan protiv drugog, igramo takozvani no pass challenge, znači nema dodavanja. I onaj koji prekrši challenge, znači koji doda, mora pojesti 3 bombona od jednom ova tabasko iz onog videa sa Smash Brothersima, znači dosta gadno će bit. Igramo iz španjolske lige i svako će kliknuti 3 put random i kaj dobije, dobije. Ja ću prvi. 1, 2, 3. Dobro, odlično, moglo je puno gore. Kragu, ja sam na Realu, tako da neću sigurno dobiti Real. 1, 2, 3. Dobro. Jebem ti. Ajde, može. A gledaj ovo. Baš zato ne smijem dodavati, sad ću imati jadne igrače. Pa, da, evo, izgleda kao da si Atletico. dobro, ajmo pogledati neki gameplay, pa ćemo krenuti. Pa smo ubacili neke malo brže igrače da... Ja nemam brže igrače, tako da ništa od toga. I, znači, pravilo, jedino iz auta se smije dodat i iz kornera se smije dodat najbližem igraču, znači nema ubacivanja. Svaki ostali slobodnjak mora biti udarac prema golu, ako je moguće. Naravno, Stenner se smije dodat. Odmah 3 bombona na cijelu. Sad treba, znači, i nema nikakvog ubacivanja, lopti u for i tako dalje. Bože, koliko čudno. Ej, dobro si loptu, jedno. A izbio sam te, ma daj, ajde. 3 bombona. Brzo ćeš i ti jest 3 bombona, već vidim. Jebote, brad. Oooo, fino. Idemo dalje. Može. Ajde. Čekaj, kako be. Isu, koliko je ovo? Teško. Stalo želim stisu tiks. Još dok imam bombon u ustima. Isuse bože. To nije dodanje, to je bilo. Ovo isto nije dodavanje. Gledaj prokutat! Sad moraš... Ne mogu ti dodat frame, žao mi je. Ne. I sad s ovim idiotom moram ići napad. Totalno... Ne, ne se dodat. To, dobro si smo ti. Idemo, aha ne, ne sam ubacit. Korner! Lijepo. E, kak su finte? A nešto su, desno. I da! Kako sam glup! Kako sam glup! Ne, totalno sam zgubit, a ti nisi skužio odmah, ja sam skužio prvi. Koliko je grozno. Nemreš nikako prožvakat da provutaš, to je, zato je najgore. Evo kad prolazi kroz grlo. Sad je meni došlo od nek... Kako iritantno je ovo, Isuse. Ne znam kaj bi. Čekaj 15 minuta. Ajmo. BUM! A da ga! Dodaj mu gore, gledaj trči. Foul. Evoj mi. Ne, skoro sam stisno! Stisno sam, ali si mi uzeo loptu. Kaj je? E sad moram vidimo. Kaj? Ej, a sad... A jebi ga. Idem. A dobro, uzmite evo loptu. Kako svinski! Dakle nije pucao. Crveni si trebao dobit. Napunio sam već. Ja sam skoro gore.
Pa dobro, najsporiji su moji, kaj da radim. Gle. Pa idi u napred, kaj ideš u nazad. Ti u klizu, to nije da radim. Faul, a ne, znaš, boje bi bilo da je faul, se dobro upali po gledu. Deset, do, ide! Ide. Jedan! Ne! Nula! Pa daj! Jedeš pet bombona. Ma da! I ipak. Dodao sam sam sebi od stative. 1-0 na poluvremenu, svako je jednom s kiksa za davanjem. Gadno su bome ova tri tabasko. Pareha. Eee. To. Ajde. Uhu. Kaj ćeš? U auto. Ne, viš toliko gej bil. Koliko gej. Još sam dalje žuri. Kako loše. I mora biti što. Uuuu. Ne, gup se. To. Ne. To, prednost. A ne, zato mi opet golem primio. Fuck. Pa prestani! Ohoho! Još da nije... Ajde to! Pa daj se ovi saberi! Isuse! Kako je ovo dobro bilo, sve skupo. Jebem ti, idi golmane! To. Jebote, vrag! Ej, to šut bio. Časta riječi šut bio. Znaš mi šutirao? Pa zato! Jao, već... Ne! A nije fair, ti si isto nešto. Nije, baš je šut bio. Pogledat ćemo mi to na slici kasnije. Mi treba li jedan post. Tako je što je. Zavakli sam sad dolo, zato kad sam se kulio tišao iz tog svijeta. Da baš neki okus imaju osim ovog. Ajde! Yes! A kaj je da radi? Nijeeeee! Ovdje mi skužio! Jedi! Mi sam mogao prekinut, jebem ti! Odpredno, zašto sad ovaj jedan uzio? Ja što izvačim ovo. Good pass. Tri, četiri. Pa da ne dođeš odmah. Da. Ide Riko. Pa fakat nije loš. Nisu se nam odreći. Sve! Uuu, Johnny! Johnny, jemeni, Johnny, jemeni! David fucking prazen gol. Uff! Brzo, brzo. Kaj mu je tako? Spor. Pa ne, zašto? Pa daj jemeni sve. A dobro, ako preće centar je već dobro mu upravio. Sve, Božu. Pucaj. Odlično je pucaj. Ne mora se uopće pucati. Za celu. Faul čisto. A stalno faul radim. To je kraj. Neee. To je kraj. I jadno. Još uvijek sam... 1-0. Pobjednik sam i ovog nogometnog videa. Challenge je bio dosta zajeban. Svako je pojao 2x3 bombona. I... To je to za No Pass Challenge, bit će možda još neki challenge s ovim bombonima, jer ih ima dosta. Pa do tad, vidimo se, bok!